Ne voliš sestru, ne voliš dedu ni babu.
Ali seti se samo, sine moj, kako sam te na cuclu hranila i ostavljala ti kad se upiškiš da se u pelenicama osušiš. I sestru sam ti isto, i jel da će rovi? Jeste, mamić, tako je. Aj, posle onolikih dadžbina i svih onih vrađbina. Ama vidiš li, bruko, nesrećo, ova ti je ruka, sine, prva guzicu isprašila. Jeste, nije te šljapio ovaj tvoj ovde prisutni otac? Nije. Mogao je to da učini bolje od mene? Jači je. Mogao je, ali nije. Ja sam te prva izudarala, samo zato što sam te mnogo volela. Bila sam ti više nego majka. Bila sam ti najbolja prijateljica, suprug, supermen, ispovednica, isposnica. Ni pred jednom preprekom, ni pred jednom barikadom nisam uzmakla, samo da bih ispunila sve tvoje dečije želje. Aj, nezahvalni sine! Zar si zaboravio kako sam ti čupkala medene zubiće? Sa prstijom nožnih kidala noktiće, a ti se drako malo, božanstveno telenica. Oh! Što su tela slatka? A ti čutiš, čutiš da Bogda nikad ne progovorio. Ja sam jedna nesrećna majka. Rodila sam čudovište. To si ti. Čudo, udovište. Evo, i baba ti je tu. Želela bi da ti nešto kaže, ali pogleda je. Ona posrće. Ona je 80-godišnjakinja. Možda ćeš se smilovati na njene godine. Njenu budućnost. Imam jedan savjet da ti dam. Dobro otvori oči i slušaj mi. Ne vredi, ne popušta. Dragi
dragi moj braco, ti si jedno veliko đubre. Mama zbog tebe plače. Tata se ljuti. Tata sa svojim gadnim brkovima policijskog inspektora i sa ljubkim širokim stopalima punim žuljeva. Što se tiče djede i babe, pogledaj do čega si ih doveo. Užasno si nevaspitan. Rešila sam da te kaznim. Neću ti više dovoditi moje drugarice da ih gledaš kako piške. Mislila sam da si barem malo ljudni. Hajde, prestani da rastužuješ majku, da se ljutiš na oca. Ne postiđuj baku i deku. Ti nisi moj sin. Odričete se. Nedostojan si moje loze. Umetno si se na svoju mater, na njenu porodicu punog lupaka. I sakao ga. Jedno bih teo da naglasim. Vaspitavan si besprekorno, kao aristokrat. Potičeš od 100% krvopija, od čistokrvnih hulja i ljigavih riba drhtulja. Ali, za svo poštovanje koje osjećam prema tvom polu, talentu, tvrdim da si nedostojan svojih i mojih predaka. Da, nedostojan si svojih predaka, ali također svojih potomaka, koji naravno nikad neće ni poželjeti da dođu na svet, jer će više voljeti da pocrkaju, nego da im ti budeš otac. Ubico! Trvaču! Kad samo pomislim, koliko sam želao da mi se rodi sin, a ne recimo Karin! Karin! Ti si za to kriva! Božu moj, htela sam samo najbolje. Čovjek nikad ne zna, očajna sam, potpuno i deli mi. Ma vidiš li, Barabo, zbog tebe nas i otac napušta. Konačno i neopozivo napuštam ovu sobu i ostavljam je ćudima vremena koju ne pora steče. Tu više nema pomoći. Idem u svoju odaju ovde odmah desno. I oca ćete me viđati jedino za vreme obroka, plus kad i kad u toku dana i ponekad obnoć, kad mi se prohtera prezalogaj. Moraš mi vratiti tobolac! I sve to u slavu Jupitera! Zbogom kurvin i murvin, sine! Zbogom ženo! Zbogom brate! I ti, sestro bratova! Bratova ženo! Ženo na brate! Sve stiki na sakrvo! Sve stiki na za ovo! I to da! Brate! Priđi, Žaklina, i jedina ti umeš da sačuvaš živce pred mučnim prizorom ti. Oh, mamice, svi putevi vode u Rim, a tvog brata ostavimo. I onako se sav pretvorio u povlačenje. Neka ga, neka tonu pomračenje. Novine će o ovome pisati surovi aktografe. Špikulantu, klikerčiću jedan. Pripazite na njegov telefon. To vam je moj savjet. Ostavimo da ništa nisam rekao. Ipak, šta ovi hoće od mene? Dobro me poslušaj, mili rođače, dragi ortači, vili zemaljče. Porazgovorimo kao brat i sestra, u četiri oka i smesta. Dolazim ti po poslednji put. Možda to nije poslednji put, ali što da radimo nije važno, nema veze. Ja sam markirana, čuješ, kastrirana, ekspedovana sobstvenom vazdušnom linijom. Krv mu Božiju!
prava krv ne laže. Konačno, pala je velika reč. Sestro, budi dostojna ovakvog brata. Tako nešto mi se ne može desiti. Zapamti jedno, ja nisam petljanac, ona nije petljanac, on nije petljanac. Pa ni ti nisi petljanac. Pa šta? Ma ne razumeš me zato što me ne slušaš. Pazi, to je prosto kao pas. Misliš? Sestre, sestre, iste sveste. A vreme teče li teče? To nije bitno. Te povesti me se ne tiču. Povest nas dotiče. O, reči, koliko je zala u vaše ime počinjeno. Pazi, sve ću ti reći u 27 reči. Čuj i ne izbijaj ovo iz glave. Ti si hronometričar! Ostale reči? 27 reči sadrže se u te tri. Hronometričar. Jesi, ja. Jesi, toga moraš biti sve. Ja hronometričar! To je nemoguće! To je nemoguće! S druge strane, ako je to tačno, onda je to užasno. Ja hronometričan! Nemoguće! Svaki zakon počinje da radi samom sebi o glavi od onog časa od kad prestane da postoji iko ko bi ga branio. Ja hronometričan! Dobro. U redu. Izvucimo okolnosti i zaključka. Svi konci me na to upućuju. Jeste da je teško, ali je takva igra pravilna. Ono se u ovakvim slučajevima i saglašava. Hronometričan. Dobro! U redu. Boga odreknuća! Srećan sam što toliko voliš pasulj sa slaninom! Ponovo te uključujem u naše pleme i uvodim te u tradiciju, u pasuljarstvo! U sve! Nadam se da je pobor neki lokal patriotskih težnija. Polako, tata, polako! Doći će oni na to. Dakle, opraštam ti. Prelazim u ostalo vrlo nerato preko svih tvojih mladalačkih nevaljalstava, onako kao što sam preko svojih prešao, sa željom da te spasem za našu porodičnu i nacionalnu stvar! Joj, što si ti dobar čovek, gostu. Siroti, oče! Siroti, ploče? Kakav ploče? Kakav ploče? Vi meni ploče, a? Krećeš, dakle, guraj! Volim pasulj sa slaninom! A, kada već tako ga stin, mogli bismo ga i oženiti.
Ja. Butove i šnicle. Šnicle?
Jedite. Jedite. Jedi. Ali prije to je neshvatljivo i nečuveno. Tom se kolaču nisam nadala da smo znali pa da pripazimo. Znate, to nam je jedinica. Ovi će mi izludati. Žak! Poslednji put to palio. Save, save da mi da. Dobro! U redu. Neka bude za pasuj. Imam jedno malo pitanje. I šta radiš u svipanje? Nemojte me pogrešno razumjeti. On, ne, pa mislim nešto sasvim drugo. Samo recite. Htio bih da znam, kako stojite sa stablom? Sa lozom? Sa vokabularom? Porodični mislim. To. Možda previše tražim. Ne, nikako hoću reći. Bilo je to! Nije da nije, nego ne bi znao reći kad. Gde bi se to moglo tačno proveriti? Pobogu, tatice! Gde drugde? U Panjivima! Ha, sjajno! Potpuno sam zadovoljan, slažem se! Kako ino same da ti da? E pa, konačno, ovo se završi. Znao sam da će sve biti kako treba. Ništa ne brinite, budite lojalni i sve ćete čikao po loju. Tako? Kocka je bačena! Sad imaš i protiv svoje volje izabranicu srca svog. Čim čim reč srce, meni se plače. I meni se razneži. I meni se razneži na jedno oko. A rasplačem se na preostala dva. To su naše stvari, drugih se to ne tiče. Oh, tatice, oprosti. Otkinulo mi se, ali namerno. I mamu se zavrlo. Moja kćer svaku stvar postavi na njeno mesto. Uostalom, to je posao. Jote, a čim se ona... Nič. Nezaposlena je. Normalno. To i nije baš tako normalno. Ali ide sa njenim godinom. Najzad, pređimo na glavno, suočimo mladence, lice u lice. Vreme je da vidimo mladino lice. Znate, to je neka formal. Ma svakako, pa to se po samo po sebi razume. Samo izvoli. Baš sam ja mislila da bi to trebalo. Da. Samo jedan savjet da vam da. Lice na sunce, daj da vidimo mladu. Mlada. To nisam mlađen od 20 godina. More jedno 60! Dobro ste rekli, 20 godina! Leglo bi kao kef na 10. Ma išlo bi kao podmazano! Blago vama! Vaša čerka ima dva nosa!
Jedan. Dva nosa. Fantastično. A vi, mladići, ućutite. Hajde, hajde, poljubite. Za mladu imam super stane da ti daš. Lako vam, deco moje. Jedan si srećan. Konačno si postao zreo čovek. Sad imaš da mi nadokladiš sve troškove. Hajde, zete glavu gore! Samo hrabro, brate, sestro. Siguran sam da ćete se dobro slagati. A da misliš koliko benzini maramica mora kupovati? Baš mi ne briga za maramice, donesih sam i razum. Kofer! Kofer mi dajte! Rekoh! Neku ruku, to sam od tebe očekivao. To je neprijatno i mučno, ali ne baš sasvim. Ako je u tome stvar, moglo bi se urediti. Nije važno, dame i gospodo, ne uzbuđujte se. Ovaj smo obrt i predvideli. Znate, mi imamo još jednu kćer, jedinicu. I ona vam u potpunosti stoji na raspolaganju. A ona... sve... Evo! Evo, sad ćete vidjeti! Evo, odmah ćete vidjeti! U stvari, ona je vrlo ljubka. Чуш поnohat ju u roj. Šendetni pustet per jungoj.
On, da nije dovoljno ruž. On, da nije dovoljno ruž. Ma nemoj, imaš li ti oči? Ajde, pogledaj malo bolje. Što sam imao, to sam i rekao. Ne izgleda mi dovoljno gadna. Ma ti uopšte ne znaš šta govoriš. Da moja psi, koja sam omogućio tako komplikovao obrazovanje, nije dovoljno ružna. Ne mogu da dođem k sebi. Koja šta? Ne padaj sad, ne smis. Sad ću ti kraj ove scene. Njih bi na sud trebalo. I tražim za dovoljštinu. Šta reče, fraj cene? Nije cene, nego scene. Sad ću ti kraj ove scene, molim te. Nek vide kako je krenulo, niko tu nije kriv. Krivi ste, nego šta, nego da ste krivi. Svi! Svinje, bekrije, propalice! Švabe! Pa dobro, šta ja tu mogu kad nije dovoljno ružna? To je tako i to spasa nema. Ovaj žutokljunac nas i dalje vređa. Ma šta on zna o ženama? Samo mi nemoj izvoditi te fotogenične poze. Ako misliš da si ukali od nas, varaš. Ma nije ružna, čoveče, ne treba mi na povraćanje. Moglo bi se reći da je čak i lepa. Ma nemoj. Pa imate li kesu za povraćanje, pa da isproba. Aha, neće da proba. Znači, blefira kad mali, zna da bi povratio. Neće to tako proći. Neće to tako proći. Smrti u životu.
učešća življenja i umiranja. Zvali su me još i vesela nosilja. To zbog vaših noseva. A ne. Stvar je u tome što ja mogu mnogo da podnesem, gospodine. Vesela sam čila površna i bezna. Nema dve na svetu kao što sam ja. Nisam preozbiljna, nisam ni vetrobil. Znam da mozem krave i da sadim krompir. Sviram na klaviru, dobila sam svestredno obrazovanje. Imam lepo kućno vaspitanje. Varoši odavno pomrli, leševi se po kućama osušili. Leševi sa spuštenih kapaka. A na ulicama nigde žive duše, ni životinje, ni ptice, ni pacova, ni muve. Volim to da slušam, to je prestonica moje budućnosti. Odjednom, iza njine konj koji njišti. Rikasa, približava se, jel ga? To, to, to. Zakreći u galopu, ništi, a kopita samo čine klik, klak, klik, klak. To, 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 tako to voli biti se slučajom, šta će se desiti da ste mjeli brzo pravo? Trese se u božinu, a kopita samo čine klik, klak, klik, klak, ništi. Urla od straha, izurlava svoju stravu, pokitajmo. Ne brinite, ne može pobeći. Vrti se u krugu, galopira u krugu. A u krivu mu je kalavarnice, evo ga stresa glavu. Ludi od straha i urne, pa se propne. Plamen mu hvata grivu, je vodi u grivu, konj urla. Ništi, griva se rasplamsa, gori! Gori! Što više juri, vatra se bešnje razgoreva. Raspamećen je, prezdravljen je. Cijelo ga je plamen zahvatio, cijelo se zažaruje. Spoko mi vatreni ognjen iz plameni za urla. Pa se propne! Bilo, ne mogu više, Roberta, stanite! Dajte malo svoje! Oh, on to mene po imenu zove. Skoro će se i zaljubiti. Učini da vatra potraje! Tu se ništa ne može. Vatra je vatra. Na uši mu izbija, iz nozdrava suče. A gust dim... Dobio je plamena krila! Konja više nema, ali se iz daline još može čuti odjek njegove diske. Kao da neki drugi konj pustim ulicama rže. Kako je taj pastuv goreo? Kako je to bilo lepo? Kakav je to plamen bio? Žedan sam. Priđi. Ne boj. Ja sam lažna. Imam ogrlicu od mulja. Sise su mi ljegave. Garlica mi natopljena vodom. U svakom pukotinu krijem neku kapljicu tečnosti. Sela sam kao Marica. U stvari, ja se zovem Marica. U mom trbuhu su baruštine i brluci. Puna sam mapovi bivarskih ušica, mužlava i krastavih žaba, ovoga, onoga i stonoga. Grlićemo se podnaka živi organima, draćemo se od uživanja. Ove ruke kojima te grlim jesu dve zemije vodenjarke. Uboko te močlanim putinama, usta su mi proštrljiva, noge su gola na mene sam proždrljiva, ždere, gutam, curim, kaplje onskog s nebeskog svoda, zvezde teku kao voda, zvezde cure, curkaju, curikaju, razglotite se. Wonderful! Skinite to! To što on na glavi stoji! Šta je to? Ko je to? Wonderful! Šta vam je to na glavi? Jedna vrsta mačke. Od rane zore čorbu kuvam u njoj. Kako rekao ste? Šta? Pa to je nešto što po ceo dan na glavi nosim u salonu, u vozu za stolom, nikad ga ne skidam čak, ni pri pozdravljanju ne diram u to.
baš se vide kiše. Ne, nije mi teret, pogodite. Možeš je naći u zidome satu, po cijel dan radi, a ne prima platu. Šetalica. Ne znam kako ga stari Grci zvaku, javio se u kocki, a još češće u prahu. Šećer. Osoba koja prtlja i trtlja? Misliš? Še prtlja. Sporo hodeći pred sebe nogometač. Šetač. U njoj se pravi pitalenja. Šerbenja. Pesnik kojem se divi svemir. Šekspir. Kad se čini huk i buk. Ženok. Sa duše ti skine teret. Pa rekoh već jedno. Šeret. Ne. Nisi pogodila. Reci, šta je to? Utaži moj nemir. Šešir. Ak, skinite ga s glave, žaku moj. Skinite ga. Imam kod kuće koliko vam duša želi. Šešira? Ma ne. Imam puno šeova, ali bez šira. Dobro. Vreme je da se okači šešir o rep mačku. Oh, aj. Macane moj. Mačka moja, carice. U dubini moje carevine. Sve je mac. Sve je mac. Da bi se imenovala bilo koja stvar na svetu, dovoljna je jedna jedina reč. Mac. Thank you.
Thank you.